Porodična kuća vlasnika Knez Petrola Srđana Kneževića opljačkana je sinoć dok je on sa porodicom bio kod majke na slavi. Iz kuće su ukradeni 100.000 evra i 2 sata marke Rolex. Knežević važi za jednog od najimućnijih poslovnih ljudi u Srbiji, a u njegovom vlasništvu je lanac benzinskih pumpi Knez Petrol. Prema informacijama kojima za sad raspolažemo, dva pljačkaša su u dvorište kuće ušli na ono mesto, pored onog tuša, vide se i blatnjevi tragovi cipela, a potom su pored bazena ovuda došli do same kuće. Gore u ćošku vidite da postoje sigurnosne kamere, one su snimile šta se ovde dešavalo i ono što otprilike znamo jeste da su oni ova vrata koja su sada popravljena razbili, kroz njih su ušli i izvršili pljačku. Ono što nam je sam Srđan Knežević rekao jeste da su očigledno oni pratili i njegovo kretenje i kretenje ljudi u kući, tako da su pljačku obavili baš u trenutku kada u kući nije bilo nikoga, a odavde su otišli svega 2 ili 3 minuta pre nego što se on vratio. Otvorio sam garažu da uđem unutra, ušao sam u garažu i sve to, i trebao sam da se presvučem, sve, otišao sam u garderobe, sve, video sam da su stvari po kući izbačene, otišao sam na drugi sprat, ono je bilo još gore, pa na treći u dečijim sobama gde mi deca spavaju, znači komplet cela kuća je, da kažem, bila sva odnisana od svake fioke, od ormare, svega toga, sve je bilo pobacano po svim prostorijama. Knežević kaže da su lopovi odneli 2 ručna sata i oko 100.000 evra. Dodaje da su bezbednosne kamere na kući snimile čitav tok pljačke i da očekuje da će počinioci biti uhvaćeni. Bile su 2 NN lica, tragovi po kući su ostali od blata, od svega toga, znači i dosta, da kažemo, materijala za državne organe da završe taj, kažem, uviđaj i sve to. I ja se nadam da će se to otkriti što pre i da će počinioci biti uhvaćeni. A sav novac, ja ću, želim da kažem to javno, da ću sav novac donirati, znači, u humanitarne svrhe. To bih želeo da, ako policija to otkrije, da taj sav novac ide u humanitarne svrhe. Vlasnik Knez Petrola kaže da će posle ove pljačke morati da povede malo više računa o bezbednosti i sebe i svoje porodice, ali i da veruje da su u pitanju samo lica koja su htela da na brzinu dođu do novca i da će policija brzo rešiti slučaj. Jovan Palavestra, Televizija Pink.